lak je teret koji se s voljom nosi. Ljudi ne čeznu za onim što ne poznaju. Možemo da naučimo čak i od naših neprijatelja. Neka ti udica bude uvek bačena. U jezeru u kojem najmanje očekuješ pojavit će se riba. Kapljica ne probuši kamen silom, već učestalim kapanjem. Iskren mir priliči ljudima, a divlji gnev zverima. Koliko malo dečijih snova ostvari odrastao čovek. Ako nešto ne želiš učiniti, zaustavi se na prvoj stepenici. Ljubav koja počiva na plemenitim motivima traje večno i čini nas lepima i u stvarnosti. O, kako je teško prikriti zločin na svom licu.